Kako je u razgovoru sa ambasadorom Slovenije rekao ministar odbrane Miloš Vučević, odnosi dve zemlje pružaju mogućnost i prostor za unapređenje saradnje u oblasti odbrane na način da ona odražava obostrane interese. On je istakao da je predstojeći susret na ministarskom nivou u Ljubljani prilika za razmenu mišljenja o odnosima u oblasti odbrane i perspektivama daljeg razvoja. Ambasador Bergant tokom današnjih susreta istakao je podršku Slovenije u procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Slovenija, kako je naglasio, opredeljena je za jačanje saradnje u oblasti odbrane dve zemlje, posebno za nastavak višegodišnje saradnje u oblasti arhivske građe. Ambasador Slovenije naglasio je da osim bilateralne postoji i veoma uspešna saradnja dve države i vojske u okviru balkanskih vojno-medicinskih snaga, GRAC formata, centralno-evropske odbrambene saradnje i drugih regionalnih inicijativa.